Pa društvo, film je bio zaista super, cijelu noć sam se smejala, nisam mogla da zaspim. Bilo je toliko smešnih trenutaka. Devojke, ne razumem, da li su vam momci važniji od najbolje prijateljice? Modi, šta? Naravno da ne. Naše veze samo zauzimaju mnogo vremena. Niste me zvali juče da gledam film, nisam to očekivala od vas. Ti nemaš dečka, bila bi suvišna, bilo bi ti dosadno. Eto, samo sam to htjela da kažem. Nađi sebi dečka i pridruži nam se, uvijek će nam biti drago. Kao da je lako naći dečka. Dečko, gde si? Pogledajte ko dolazi, Knopa sa svojom pratnjom. Tako smo ponosne. Dijana, molim te, samo nemoj da brineš. Pogledajte ko dolazi, moje prijateljice koje stalno prave grimase. Aha. Knopa, danas nisi prespavala u našoj sobi. Reci mi, zašto nam nisi javila? Izvini, moram li da te upozorim ako neće prespavati u svojoj sobi? A zašto ona ne bi spakovala svoje stvari i odselila se? Možda će nam dobro doći dodatan orman. I dodatne police. Tijana, razumijem da ne možeš da živiš bez mene, ali došle su mi prijateljice, zar nemam pravo da provedem vreme sa njima? Da, zar nema pravo da provede vreme sa nama? Znaš šta, Knopa, zaista sam šokirana. Knopa, ove tvoje prijateljice koje govore zajedno, da li su gledale naše videe pa nas kopiraju ili šta se dešava? Knopa, ti si izdajnik. Knopa, odgovori joj. Slušaj, Dijana, ako se budeš mešala u moje prijateljstvo sa njima, dobit ćeš udarac u oko. Nisam ti rekla da umem da se borim, znaš? Devojke, šta se dešava sa vama? Morate da se smirite, tako da pozivam vas na čast crtanja. Nisam znala da loši prijatelji mogu toliko da promene čoveka. Dijana, danas idemo na čast crtanja. O da, vidimo se na crtanju. Smiri svoje živce, Dijana. Dođevola, kako se ona ranije družila sa tom Sandrom? Dijana, to znači da je Knopa uvek bila takva, samo kad ste vi bile prijateljice, malo si je promenila. Devojke, uživajte u kokicama. Nemoj da nas smaraš. Devojke imaju slane sa karamelom i čokoladom, koje želite? Naše omiljene sa biberom. O da. Opa, vesele devojke. Da, da li ste ljubomorni? Zdravo, momci. Zdravo, devojke. Dijana, si nervozna? Naravno da jesam, Kirile. Moja najbolja prijateljica me je izdala. Ti ne razumeš, to je kao da je Dijani slomljena ruka ili noga. Nastja, nije baš tako strašno, ali i dalje se osjećam uvređeno. Dijana, ne brini. Ako želiš, mogu biti tvoj najbolji prijatelj. Dijana, zapamti, ne postoji žensko prijateljstvo. Prijateljstvo postoji samo između dečaka. Dijana, nemoj se nervirati. Slušaj muziku. Čuješ kako opušta? Kirile, šališ se. Zašto ste uzeli tu muzičku kutiju? Znate da sam nekada spavala sa Knopom uz tu muziku. Sa Knopom uz ovu muziku više nećeš zaspati. Ma daj, Knopa se podlo ponaša. Čak ni ne priča sa mnom. Dijana, samo je zaboravi i boli te uvo. Kad se drugarica opet ostavi, ona će doći nazad, a tada je nemoj primiti. Hvala, momci, vaša podrška mnogo znači. Martine, zvaću te kasnije. Dijani je sada potrebna moja podrška. Kirile, da li ćeš vratiti tu kutiju u moju sobu? I nemoj više uzimati moje stvari bez moje dozvole. A mi idemo da crtamo. Vidimo se. Ona je uvek nezadovoljna, samo sam hteo da je podržim. Kirile, mi isto. Upravo je nismo dali podršku pred njenim prijateljicama. Mike, kažem ti, idemo na odmor. Sada se svi odmaraju. Fiona, kakav odmor? Fiona, imam posla. Šta je za učenicima? Kome ću njih da ostavim? Moram da radim. Mike, ostaće sami. Hajde da letimo. Želim na odmor. Fiona, ti si cool, ali nikad nisam imao tako dosadnu devojku. Moram sada da proverim zadatke. Okej, dok budeš to radio, pričat ćemo o odmoru. Želim da idem na Maldive. Zdravo, učitelju Mike. Zdravo, Fiona. Imamo malih problema na akademiji. Dosta mi je i ne želim da pričamo o nevoljama. Slušaj, ovdje si jedini problem ti. Zašto se mešaš u razgovore parova? Fione, dok ti žvaćaš tu lepinju, devojke u tvom timu se svađaju. Ti si užasan trener. Judy, veoma si brižna i zabrinuta, ali devojke se pomire pa se posvađaju, okej je.
Da, i kakve veze ja imam sa tim? Fiona, ti si njihov trener. Devojke se suočavaju sa svađama i nesuglasicama. Treba ih podržati, a ti samo sediš ovde i čuvaš majka sa Lepinjom. Da ih podržim? I zapravo šta tebe briga šta ja držim u ustima, znaš? Okej. Kad proverim zadatke, pričat ću sa devojkama. Učitelju Mike, hvala što ste me saslušali. Pričajte sa devojkama. Zaista imaju tinejdžersku krizu. To nije tinejdžerska kriza, već to je običan bezobrazluk. Majka, možda da idemo na Sejšele? Da, to je skroz super, baš i jeftino. Hej, hej, moja porodica i ja zaista volimo životinje. Zato smo odlučili da spasimo ovaj napušteni zoološki vrt. Preuzmite našu igricu da biste se pobrinuli za sve životinje i pomogli nam da izgradimo najbolji zoološki vrt na svetu. Vidimo se u igri! Devojke, zaista je super što ste došle da crtate. Možete izbaciti sve svoje negativne emocije na sliku. Ja ću crtati samo divne stvari, a to je cveće. A ja ću nacrtati nešto cool. Ja znam šta ću nacrtati. Crtaću svoju bivšu prijateljicu i pisati njen užasan čin. Ja ću nacrtati svoju bivšu prijateljicu i pisati njen užasan karakter. Devojke, uzmite svoje boje i hajde da počnemo, a onda ćemo pogledati svaki crtež. Da, molim vas, želimo da vidimo sve crteže. Imate 30 minuta za sliku, pa počnimo. Uzmite. Hej, Novajlije, da li ste videle ove lepotane? Pa, jesmo. To su naši momci. Zato ne gledajte u njihovom pravcu. Vas dve što ste došle ovde, uništile ste Dijanino i Knopina prijateljstvo. A njihovo prijateljstvo je bilo najtvršće. Slušajte, šta hoćete od nas? Dođevala, ostavite nas na miru. O, devojke znaju da budu neprijatne. Odmah sam ti rekao da znaju da budu sumnjive. A mene Knopa izbegava, ja sam njen dečko. Misliš bivši dečko. Pa, momci, morat ćemo se boriti. Ali ne treba da se borimo sa devojkama. Sa lošim devojkama. Pa kako da se obračunamo sa njima? Tomas, nikad nisam mogao da pomislim da Knopa ima takve prijatelje. Ja sam šokiran. Žao mi je Dijene, jer je na kraju stvarno Knopa njen najbolji prijatelj izdala. Zdravo, devojke, i jako ste cool. I lepe. Znamo to i bez vas. Uglavnom, devojke, ja sam glavna u pokretu Kitties i tražimo devojke koje će nam se pridružiti. Kod nas je zabavno i cool. Prespavamo i razgovaramo svima na akademiji. A glavna stvar je da moramo svi nositi leopard. Samo što Mona još nije u leopardu. Cool. Ali i osnovat ćemo svoj pokret. Sa Knopom. Super, tiha voda pre groni. Ko bi znao da je Knopa psihopata kao i njene dve drugarice? Pitam se kako će se zvati njihov pokret. Knopa je izdajica, verovatno. Hoću da boksujem, besan sam. Smiri se, smislit ćemo već šta ćemo da radimo. Vratit ćemo Knopu. I njeno prijateljstvo sa Dijanom. Ne, momci, Dijana je moja devojka, znate kako je ovo bilo bolno za nju. Hej, Kirile, smiri se, nismo mi krivi. Hej, Kirile. Ej, sviđa mi se, ajde pokaži šta možeš. Hajde. Moja beba je plakala celu noć. Pa, Tomas, sedi ti na moje mesto, ipak tvoje devojke izdala Dijanu. Ovo je sve za Dijanu, Knopa izdajice. Tom uhvati Kirila ili će povrediti Tomasa. Ne, pitam se šta će biti dalje. Jako me zanima. Kirile, slažem se, Knopa izdala Dijanu, Knopa je običan pacov. Knopa je pacov kao i njeni prijatelji. Pa, momci, da pomognemo Dijani? Uradimo to. Neću dozvoliti da neko uvredi moju devojku. Pa, devojke, pričajte mi o svojim crtežima. Da čujemo. Nacrtala sam tetovažu koju želim da uradim. Inače, uradit ću to uskoro. Super, to je izliv emocija. Dano. Nacrtala sam lavandu jer volim lavandu. Dano, tvoja lavanda je divna i meni se dopada taj cvet. Devojke, kakve crteže vi imate? Počet ću prva. Ovo je Knopa sa rogovima i ovde piše da je izdajica. Zato što me je izdala moja najbolja drugarica, a ovo ovde je moje slomljeno srce, a ovo su njene nove prijateljice Sandra i Emi, koje su odvele moju prijateljicu, okej? O, Dijana, tvoje srce je zaista slomljeno. Žao mi je, tvoja slika je sve opisala. Stvarno? A ovo je Dijana i njena ogromna kruna na glavi. Dijana želi da se družim samo sa njom, ali ja ću se družiti sa kim želi. Knopa, ali vi ste zajedno toliko godina. A ovdje su suze na Dijaninom licu, suze za bivšom prijateljicom. Da, Knopa, u pravu si. Noćima plačem jer me boli i uvredila si me. Izabrala si pogrešne prijatelje, razumeš? Tvoja prijateljica je
ukrala tvoje stvari. Jednom te izdala i uradit će to ponovo. Devojke, šokirana sam činjenicom da je došla do takvog raskola u vašem prijateljstvu. Knopa je za sve kriva. Sve smo bile prijateljice i sve je bilo sjajno. I onda su došle one dve devojke i sve pokvarile. Knopa, možda ćeš se opametiti. Zar ti ne nedostaju naši razgovori i naše prijateljstvo? Zar ti ne fali? Dijana, pa ne znam, šta ti misliš? Inače moram da idem, čekaju me moji prijatelji. Ne verujem. Ne verujem da se sve ovo dogodilo. Dijana, možeš doći kod mene. Mislim da ti treba neko da razgovaraš. Hvala, Judy. Verovatno ćemo doći kod tebe na čaj od kamilice. Devojke, moramo da idemo. Dijana, nemoj da se nerviraš. Sve što se dešava je sa razlogom. Dijana, nemoj da plačeš više noću u jastu. Pokušaću. Moram da pomognem devojkama da vrate svoje prijateljstvo. Mike fotografiši me, mislim da mi odgovara da radim kao administrator. Fiona, već imam administratora, odmakni se od ove recepcije. Mike, zar ne podržavaš moje ideje? Fiona, ti si trener, tako da radi svoj trenerski posao. To je to, devojke, slobodna sam, jako ste mi nedostajale. I ti nama. Mua, mua. O moj bože, nikada nisam videla Knopu takvu. Fiona, sećaš se što treba da uradiš? Moraš da razgovaraš sa svojim timom, sada se suočavaju sa problemima. Neka same rešavaju svoje probleme. Vau, imamo novog administratora, Fionu. Ne stoji ti. A to mi kažu košarkašice, gubitnice. Fiona, loše je vređati tinejdžere, da li to razumeš? Knopa, danas nećeš isto prenoćiti kod nas, jel? Ne, danas ću doći po svoje stvari i odneti ih. O, kakav preokret. Dijana, izgleda da je tvoje prijateljstvo zaista gotovo. Pa odlično, devojke, idemo u kafić. Dijana, ako se osjećaš tužno, dođi kod nas da prenoćiš, bit će nam zabavno. Devojke, zaista nije dobar trenutak, zar ne vidite da se Dijana osjeća loše? Nastija, kako si rekla, ono, sve se dešava sa razlogom. Preživet ću nekako ovu izdaju. Dijana, ako ništa, dođi kod nas, provedi noć sa nama, sigurno ćeš se oraspoložiti. Fiona, sve si videla svojim očima, Dijana i Knopa su u jednom timu i treba ih pomiriti. Mike, čula sam, posvađali su se, pomirit će se, bolje me fotkaj. Devojke, ako Knopa napusti naš tim, onda ćemo morati da pronađemo zamenu. Dijana, da li to znači opet casting? Ne znam, Nastija, ali morat ćemo nešto da skontamo. Društvo, pišite u komentarima, mislite li da će se Knopa vratiti i biti ponovo moja prijateljica ili nas je zauvek napustila? Lajkujte video, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. A do tada vidimo se svi. Ćao!